pobila sam bukvalno sve što mi je bilo potrebno, tu je u rancu. Težak je 7 tona. Idem kući pa ću vam pokazati što sam kupila i krećemo sa pripremanjem obroka sutra. Ako padnete, padate direkt u sudoperu, nema dalje. Stigla sam i imam ranac, kao što ste već videli, pun stvari. Sada ću to da otvorim i da vam pokažem što sam kupila. Danas sutra u sredu se hranimo kao model, tako da sad sam samo kupila namirnice i da vam pokažem to. Od sutra krećemo ispuno li već pola dana. Imamo borovnice, feta sir, šargarepa, jagode, badem, indijski orah, baby spanjač, ovo mi neće trebati za sutra, ali sam ovo kupila za sebe. Jaja imamo, sada imamo gomilu voća i povrća, ovsena kaša, još voća i povrća, imamo, ovo sam isto kupila za sebe, ne vezano s ovim videom, luk u granulama, pošto to volim da stavljam ili na kokice ili na toku neke stvari, jako mi tu. Imamo sojino mleko. Nakon toga kokosovi listići i to vam isto ne treba za sutra, već ovako za dane. Možda možda skombinujem nešto za sutra. Pečena piletina i kurkuma. I posljednje, ali ne i najmanje važno, baterije za klimu. Mi trebate za daljinske pline. Tako da je to sve. Ljudi, ja sam se upravo probudila. I vrijeme je za početak dana. Kosa mi je jako loša zato što sam sinu stavila kokosovo ulje jer ću da je perem danas, tako da zanemarit ćemo to. Samo da vam javim da sam ustala i da idem da popijem mlaku vodu sa limunom, pošto to radi model koga sam gledala svako jutro i čula sam da je to jako dobro da vam onako razbudi organizam i čitala sam o tome da je sjajno, naravno ne samo ako ste modeli, ako želite da budete vitki i lepo građeni, već prosto to je nešto što je zdravo za nas, tako da odoh to sada da uradim. Neću koristim cediljku za limun, već ću ovako to da uradim. Znam da ću možda dobiti manje soka, ali tako je i ona uradila. Mrzi me da perem ono za ceđenje najiskrenije, ne da upadne ovo. Inače, ne mogu sad lepo jednom rukom zato što snimam, tako da ću da spustim kameru i lepo da napravim. Pa nije ovo strašno zato što je samo jedan limun. Ja kad pravim limonadu natrpam 10 limona i onda mi treba šećer. Ovo je okej. Evo ga, popila sam. Sada prelazimo na trening i nakon toga doručak. Stiglo se im beja, bukvalno za 7 dana, obično čekam 57 dana fazon. Ovo je onaj roller za lice, sad ću da otvorim. Tadam! U pravo vrijeme stiglo baš za jutarnju rutinu. Oprala sam ga sa alkoholom i svim stvarima i sada ću da uradim skincare rutinu. Inače, ovo je još jedna stvar koju Romy, to jest Victoria's Secret model, čiju ishranu pratimo danas, koristi svaki dan. Tako da baš onako convenient i slučajno je došla na isti dan. Inače, jako je lepo osjećaj zato što je ovo hladno iz nekog razloga, pa zato što je ovo kamen neki. I ovdje je hladno i tako je lepo utrlja kremu u lice i baš me onako razbudi, idealno za jutro i za moje podočnjake. Pakiranje, spremamo doručak. Ona je uzela 40 grama ovsene kaše, ja sam izabrala 60 jer je to bila najmanja kesica koju sam pronašla. I to, ju, evo ga, i to u sojino mleko. Ja sam dodala još malo mlijeka zato što volim kad mi je retko, znam da
je jako čudno, izgleda jako loše, ali bukvalno svi koji me znaju, znaju da ja trpam kilo mlijeka u neke stvari. Tako da za mene ovo je perfektno. Sada ćemo da uzmemo borovnice i da ih operemo lijepo pre nego što ih sipam. Ona je stavila čija semenke, ali moja osina kaša već imala čija semenke unutra kao što možete da vidite, tako da mislim da nema smisla da dodajem dodatne. Također ona je onako lijepo dekorisala da joj voće pluta po površini, ali ja to naravno ne mogu da uradim zato što je retko, tako da ne bi se baš zadržalo. Mogu ovako nešto da uradim, ubacili smo borovnice i sad bananu. Također neću cijelu bananu da stavim, čini mi se da je i ona stavila pola banane. Jeste, i ona je stavila pola banane, tako da to ću i ja uraditi. Jer iskreno ne želim da mi bude previše slatko ako stavim svo voće koje postoji na ovoj planeti Zemlji. Zatim ću preko staviti cimet, bukvalno natrpat ću tonu cimeta jer vi ne shvatate koliko ja ovo volim. Bukvalno trošim ove teglice kao nenormalna, tako da ovo je idealno za mene jer ja to stavljam u sve što može da ide, u svaki smoothie bukvalno stavim cimet. Za kraj kikiriki puter, to ću da stavim ovako malo sa strane, neću puno jer iskreno mi se ne jedem, nekako mi je mnogo teško da ujutru jedan kikiriki puter, ali da ispoštujemo Romy. To je to, sada ću da jedem. Čim je to rafon? Aha. Iskreno, jako je ukusno, preporučujem. Prvi obrok je prošao test, jako je lijepo, ja volim slatke obroke i zdravo je, tako da preporuka. Idem da se spremam jer za 50 minuta moram biti na jednom mjestu, moram da osušim kolasu, da jedem, da se šminkam i da stignem do tamo, paničim, ne mi je dobro. Idemo. Tacnicu, jagode da isperem, iseckam i isto stavim na tanjer i spremila sam limonador, mi se jako pio, ostalo mi malo limon od jutros, tako da eto. To mi je to, izgleda jako lijepo, a vala je ukusno. Zdravo moji modeli, gde ste, kako ste, vreme za ručak, Romy je jela dva tosta sa avokadom i to ne bilo koji tost, već onaj koji je malo bolji, ne sa belim brašnom. I tu je dodala još neki prilog, ja sam to zapisala u svesku, sad ću vam pročitati. Jedan avokado, jedno jaje, humus, biber, so, bostan i seed. Ja ću sve to uraditi, samo ću izbaciti biber jer to ne volim i bostan jer kao ne ide mi bostan uz avokado i jaje. Mislim da je poprilično razumno, dakle samo izbacujemo biber i bostan i krećemo sa pripremama. Ja to natrpam tonu da se što više osjeća avokado, zanemarite me. Evram ga jaje, sad ćemo da ga isečemo i da ga stavimo na tost. Ovako ću da ga isečem da bi ga bolje namesila na tost, ali za ovo su mi potrebne dve ruke, tako da prekidam snimanje. Malo humusa, ako hoću da umočim tost u to ili tako nešto, neću da stavljam na tost da ne natrpam previše stvari, ali ja ću staviti sa strane, ne moram na tost. Ona je stavila bijeli luk, to ste čuli, ali ja ću staviti origano jer ja mnogo volim origano. Ljudi, ja sam jela, iskreno nisam mogla ovaj humus, ali dva tosta sam pojela i jako sam sve lepo najela. Bukvalno, iskreno, taman mi je porcija, mislila sam da nije puno, ali odlično. Tako da to je to, slijedi nam druga užina i večera i kraj sta. Romy je za užinu jela krastavac, šargarepu i humus. I krastavac je jedino povrće koje ja ne volim i koje stvarno ne mogu da jedem, tako da to ću izbaciti. Malo varamo, ali dobro. Tako da ću spremiti humus i šargarepu, iskreno ne znam kako će to biti, nikad nisam jela tu kombinaciju i mislim da nije najsjajnije na svetu. Dobro večer. Daćete mi jednu šargarepu ripa i ona jede one cijele. Ali ja više volim ove, nekako su mi slađi i manje. Vidimo se poslije. Sipali smo šargarepu. Generalno volim i šargarepu i humus, ali mislim da nije dobro zajedno. I volim, na primjer, šargarepu sa maslinovim uljem i origanom ili humus sa tostom. Možda se pozitivno iznenadi. Ok, taste test, bojim se. Iskreno ok. Nije sad kao specijalno da bih jela svaki dan, ali nije mi ni preružno. Nije loša, više se osjeća humus nego šargarepa. Mislim da sam previše sadjela.
Ne vjerujem da ću da pojedem sve ovo što sam stavila, ali možda pola porcije. Pa probajte pa mi recite, ne znam, svi imamo različit ukus, baš me zanima kako se vama čini ova kombinacija. Ništa, čujemo se za jedno sat vremena, ne znam ja kako ste imali večeri. Dobro večer, ljudi. Sijam kao sunce, zašto sam imala masku, pa malo mi lice glowy. Uglavnom, vreme za večeru i Romy je jela sushi. Zapravo, u ovom videu što sam ja gledala, jela je patlidžana i toko nešto što za meni apsolutno ne ide, tako da ali ima više tih videa što jedem u toku dana i pogledala sam jedan drugi u kom jela sushi, tako da to ću da naručim. I da sad sam gledala šta ću da naručim i odlučila sam se za ovaj, tako da to ćemo sad uraditi. Thank you.